sam ja to videla, ja sam bila tu do tebe, ja sam bila, ti si tu komentarisu, čutkivala sam te, znala, čuš da su ove govorili. Ja sam njemu rekao da ja smatram i tekako da se vi, da si ti njemu i tekako iskren prijatelj i smatram da si tu u tom trenutku bio raspoložen, popio malo, raspoložen, atmosfera nas je ponela, jednostavno rekao si mu i smatrao si ja, rekao, reći mu posle, nisi mislio da, ništa loše i jednostavno kažem... preokupiran si bio drugim da, stvarima. Ja to tako gledam, ne kažem da jeste, ali ja tako gledam, on je bio okružen drugim ljudima, ti, pa je krenulo stvarno u pogrešnom smeru. Ja isto za činjenicu dajem da kad god sam pričala sa Markom i kad vas dvoje, ako imate taj konflikt već koliko to traje, nikad u životu ništa mi ružno nije rekao za tebe. Znači, čekaj, kad sam ja tebe nešto pomenula, nikad, znači nije tako, zato kažem, nije takav lik da radi takve stvari. Zato smatram da je ovo jedan bio kiks, da jednostavno dotišao u pogrešnom smeru. Ovo pitanje nije bilo odnos Milana i Marka, nego Marka i mene, to što je Mića postavio. Ne, ja govorim za ovo, ja govorim za ovo, vidite da je otišao da igra si na to. Tako da to je...